Ćao ljudi, dobrodošli u Duplo zadovoljstvo. Ja sam Stanko. Nisi Stanko, više dole. A ja, čekaj, ti si Stanko. Tako, ja sam mu pomešao, tako da dobrošli još jednu emisiju Duplo zadovoljstvo ostane, pošto sam mu zamenio kecelju. Idemo dalje, spremamo šta? Recepte zdrave. A ukusne. Naša današnja gošća, Ana Leković. Ćao, ljudi. Ana. Ćao. Si dobro, Ana? Stanko i ćao, Stano je vidiš, jako. Čak se nisi zbunjala i ako piše meni Stano. Ljudi verovali ili ne? Potrudila sam se najiskrenije. Ljudi verovali ili ne, Ana je sada došla kao gošća. Pre 5 minuta smo je sreli u hodniku i pitali ko će budeš gošća, kaže ona hoće. Tako pošto meni je jako inspirativna Ana. Inače se bavi scenskim šminkanjem, tako? Scenskom šminkom i malo produkcijom i malo tetoviranjem i malo studiram i svačime se top. Bavim. Dobre ti majice, inače. Hvala. Hvala. Zaslužne su dve jako važne osobe u ovom životu. Aha. Za ovu majicu. Odlično. Znači kad budu stil. Gledali. Da te pitam za kuhinju, kako se nalaziš u kuhinji? Za kuhinju? Vaša, Maher, daj šta god. Če, koje si godište, koje si godište? 2003. I već znači znaš da spremiš. Ma vaj da svaku, u 19. godini života znaš. Mi smo tebe stari 9 godina, če se znaš. Da, bukvalno. Znači, ako kažu 2003, ja ne razmišljam. Kao ono... Ali ne izgleda. Dobro, ne izgleda. Da, realno ne izgleda. Realno 19 imamo i mi. Svi imamo 23. Može. To je optimalno. Da, ne 22 neki one... Strave su mi tvoje tetovaže. Koliko da, tetovaže imaš? 41. Sad. 41? Da. Wow. A u ponedeljak... Ko najviše bolila? Nijedna. Nijedna? U stvari lažem. Ova na rebru je malo bolela, da je ne pokazujem sada. A, imaš baš i tu na vratu? Imam, da, imam i ovde. Ali to ništa... Ne boli, ja. Ja mislim da je to do mene. A mi daj savjet, ja bih htjela da radim tipa ovde i celu ruku. Da li mi je stajamo, aj savjet. Pa zavisi koji stil te interesuje. Mogu bi da radiš neke tradicionalne tetovaže. I ja da sam na tvojom mestu, apsolutno bi radila cijelu ruku u tradicionalnom stilu. Ako ne znaš šta je tradicionalni stil, izgooglaj. Veruj mi, savršeno bi bilo. Bilo bi idealno. Da menjam frizuru, stoji ili ne? Dobro, ajde prvo... Znači, ljudi, googlajte. To je progres, jedno, to je progres. Ok, a danas je nama na meniju letnja testenina. Oh. A znaš što najviše voliš da spremaš? Tortilje. Ja sam maher za kesedilje i tortilje. Svarno? Apsolutno. A čekaj, to je jelo po tradiciji, kad smo dječi po tradiciji, je Meksika, ali tako? Da. Jesi bilo u Meksiku, ne? Ne, nažalost. Mi smo bili dva puta. Znači, ja ležem ponovno. Dobro, mnogo sam stariji od mene. Dođe, rekli ste imamo. Kada smo stigli to? Valjda ću stići do 27. Da, mi smo 22. još, ja mislim. Da, tako nešto. Ok, sad ćemo da kuvamo prvo integralnu testaninu. Mm-hmm. Može. Dodat ćemo vodu. Evo, stavit ćemo ovdje se skurujem korone. E, ti ćeš, Ana, da nam pomoneš da cediš limun. Znaš da cediš limun? Znam da cedim limun. Radila sam i u kafićima i cedila sam limuna za života koliko hoćeš. Pošto imamo kuhani grašak i kukuruz, to ćemo da pomešamo sa testerinom. Da, mi smo uzeli ovaj praktični, ovaj gotovo već skuvani. A pre toga lepo mirišem. Pravimo fil. Ela sir, idemo dve kašike. Ana, hoćeš malo kukuruza? Neću, hvala ti, sada sam jela, ali volim kukuruz, stvarno volim kukuruz. Dve kašike. U karantinu sam ja jela kod dve konzerve toga svako veče. Da, ne znam zašto. U neki film ili seriju, vjerojatno. Samo sam jela kukuruz non-stop, baš volim kukuruz. A kaži mi, je li imaš ono, jer mi ljudi prema tebi te predrasude, kao ja vidi, ima se ti to važno, ili ima miđušu na nosu. Da, čini mi se da i dalje nije, da to i dalje kod nas onako kao malo. Da vi malo... znate kako mene ljudi gledaju u autobusu. Znači, postoje dve vrste ljudi, postoje apsolutno samo dve vrste ljudi. Jedni me gledaju fascinirano, onako... Tipa mi? Kao postoji, wow, šta je ovo, zašto je, šta se dešava, i drugi koji me gledaju kao da sam pala s Marsa. Ne znam. Znači, penzioneri. Pogledi penzionera. Niko u životu me nije pljunuo kao što me penzioner pogledao. Majke mi mile. Stavimo senf. Evo sir, začinsko bilje i senf. To je prilike kašika ili ti nož senfa što sam senf. Radio. Da, bukvalno. Češ ti da promašiš ona to malo? Može. Sa zadovoljstvom. We'll be right back.
Inače, kako si počela da se baviš šminkanjem? To je zapravo baš banalna priča, jer ja sam ono od tipa 8. razreda, 8. to je neka moja 14. godina, 13. 14. tako. Dok ona priča, stavit ćemo kukuruz i grašak, odlično. Odlično. Stavit ćemo dve kašike kukuruza. Dobro, ostalo ide meni da jedem. I dve kašike graška. Ovako. Ovo dođe kao neka ruska, znaš ono ruska da, salata? Da, ruska salata, samo nije ruska salata, ali tatu salata. To je dobro. Tatu salata, dobro naziv. Dobro naziv, ovaj, da. U suštini... I stavit ćemo limunadu unutra, znači limun sok. Ja sam krenula da se bavim scenskom šminkom, tako što je pre godinu, tačno je juče bilo godinu dana zapravo. Wow, znaš. Moja jedna dobra drugarica iz srednje škole koja se bavi produkcijom, me je pozvala, ja inače tako od 13. 14. godine šminkam sve žive, ono, drugarice, mamine drugarice, tetke od tetke i tako dalje, sebe i ono, svi znaju da ja znam da šminkam u suštini. I sad ona mene zove i kaže, e, snima se neki spot, nebitno, moj tadašnji dečko je trebao da glumi u spotu i kao ti ja glumiš, ti mi je taman možeš da šminkaš, kao tebi će se to dopasti, ima full puno šljokica, bla bla bla, i ja rekao, ajde. Šta kao, šta fali, novo iskustvo još jedno, pošto sam sklona novim iskustvima. Mm-hmm. Stavit ćemo ljudi moju unutra. I ja otišla, stavljam pastu u tatu salatu. I ja otišla i ništa, odradila ceo posao i samo sam upoznala određene ljude. Tamo je od tada krenula lavina onako i samo nije prestalo. Samo sam nastavila se bavim time i to sam srećna zbog toga. Upoznala sam tako kvalitetne ljude i sjajne. To je nešto najbolje. I prijatelje i kolege i tako sam mi se otvorila neka vrata u životu koja nikad nisam mislila da će uopšte biti tu. Ne može da mi bude draže. Ali to je zbog tebe. Vidim da si isto ovako, ne znam, eto, prvi put smo te sad pozvali u jednom se onako komunikativno otvorena. Si, super si, ono... To ti je dobro za biznis. Hvala vam. Mislim, ne znam, tako me majka rodila. Ne kupim ja zasluge. Da. Ne kupim ja pozdrav zasluge. Pozdrav za mamu onda. Da, pozdrav za mamu. Mama Leković, hvala ti. Imaš brate ili sestru? Imam mlađu sestru. Kako slažeš s njom? Je ona u tetovažama ili nije? Nije u tetovažama, nije u tetovažama. Ona je samo menja boje kose. Njoj je to. Njoj je to. To je njen fah. Ali mi se svi porodično slažemo fantastično zapravo. Meni su moji roditelji baš, baš jako bliski. Samo što nikad neće prihvatiti moje tetovaže, uvek će biti uzuto odvratno i ne želim. E da, to uglavnom prvo tetovažu kad neko pravi to ono haos vjerojatno u kući. A nije bio nikad haos u kući, najiskrenije, jer su uvek znali da imam tendencije ka tome, da. Ali jesu... Jesi to od malena imala? Pa ne, mislim... Kad je bila prva tetovaža? Sa 14. Mislim da bi meni vjerojatno udrio šamar da sam sa 18 godina. Ali nije video odmah zato što je bila na kuku pa je bila suptilna. Nije mogla da vidi. Nije mogla da vidi. To se priprema, da? Koliko piercinga imaš? Vidim da imaš... E, imala sam pre mnogo više piercinga. Zapravo sam se ih poskidala jer su počeli baš drastično mi smetaju. Imam sad ovde na obrvi. Imam ovaj u nosu koji, by the way, ne može da zaraste koliko ga dugo imam. Imala sam sa strane ovde isto u nosu. Imam na pupku piercing koji se ne vidi trenutno tu je. Imala sam izbušen jezik. Izbumala sam ono ovde. Imaš i ovaj cirkon kao? A da, imam četiri. Četiri? Da. Aha, on ne vidi, ja sam samo ovo jedan video. Da, zašto je najveć. Vidi, ništa smo zabranili devojci u zub. Ma dobro, neka, šta. Pa kad sija mora da se pogleda. Prebila fora, to da. Prebila fora zlatnih zuba, sad je cirkon. Sad su cirkoni. Trendsetter, šta je reći? Nije, verovali ili ne, ovo je već gotovo, znate. Jel? Da. Mašala. Znači, ovo je zdrava varijanta. Evo, ukrasimo. Makarona i... Može. Hoćemo da vidimo šta ima još u frižideru. Čime možemo da ukrasimo ovo naše remek delo? Pa evo, naći ćemo nešto. Ja iz moje kuhinje. Ja bih ovako neku biljčicu uzeo. Jako, zadovoljno. Mislim da ovaj limun pokvario malo ukus, znaš? Kako limun? Pa mislim da... Ja mislim da je samo dodao svežinu. Misliš? Da. Hajde, daj Bože. Nadam se da ljudi spremate ovo. Ovako, ovo ćemo staviti... Ja mislim da bih trebala naša kamera ovo da snimi. Izvolite, ljudi moji. Ja mislim da mora naša kamera da snimi ovo remek delo. Thank you.
baš me zanima iskreno kako je. Iskreno, ja mislim da ovo je sok. Dobro. Dobro, pre dobro. A zdravo. Čak limun nije mnogo našto pitanje. Da. I istinski je dobro. Sve se dosta osjeća. Ljudi, dok jedemo ovo, ja imam, kako sve spontano, imam iznenađenje za vas. Dobro. Napravit ćemo nešto slatko, a ja sam spremio opa nekoliko namirnica, mada možemo, što se kaže, nazvat ćemo ove kolačiće sve iz kuhinje. Tako da ćete mi pomoći. Ajde, uzmemo sve iz kuhinje, nešto što je dobro. Znači, ovo tvoj neki izmišljeni recept, a? Da. Ajmo. Evo, uzet ću par stvari. Vi nađite isto što može. Evo, javorov list, pahuljice, ja list, bože, javorov sirup. Riki, riki, puter. Kokosovo ulje. Kakao. Ja sam spremio ovdje... Kokos, kakao. Ovdje sam pahuljice koje će... Urme. Stoje urme, bravo. Urme. Urme, obavezno i to je to. Pa, ima i neki cimet tamo, možda mi ne treba. Ima cimet, uzmi cimet. Hoćeš ti da se čurme? Daj. Uvoli. Ja ću ovako da napravim smesicu dobro, kaži mi, šta studiraš? Studiram, te sada sam upisala digitalne umetnosti na FMK, pošto to pokriva sve moje interese u životu, malte ne. Da. I jedva čekam, iskreno jedva čekam da krenem, baš se radojem tome. Mislim, ne znam kako ću da uklopim i posao i faks i sve ostalo čime se bavim na svetu, ali se radujem zato što ću učiti baš sve što me interesuje, jer obuhvata i filmsku produkciju, i TV produkciju, i režiju, i muzičku produkciju, i grafički dizajn, istoriju umetnosti. Stvarno je baš onako na sve strane, kao što sam ja na sve strane. Doćemo kašiku kikiriki putera. Da ćemo skonima da vam ne smete. Hoćemo kuglice one pravimo kao, ne? Da, ja sam za. Dobro, sad ćemo pripremiti tanje. Tako je. Uvaljamo na kraju u ovaj. Eto, možemo da uradimo sad, čekaj, stani. Stani, dodat ćeš nam kakao. A ja vidi ih uvaljamo unutri. Da ih uvaljaš u kokos, da ih uvaljaš. Da, a kakao stavi kakao. Da, to je crazy. I treba će nam, znači ovo je... Ovo nam je baš potrebno, kokosovo ulje. Da se kao sjedim? Tako da se sjedim zbog te neke masnoće i malo neke tešnosti koje ima. Ne znam ko možda mnogo, ne? Ne, dovoljno je za nas sve zajedno. Ovako. Topilno, ima tri kuglice samo da ovo. Što kaže, posle ovakvog obroka... A i javorov sirup, vidio? Može malo se doda, ali ne previše, zato što su urme dovoljno slatke. Imaju dosta šećera. Samo ovako, ne? Da, ali prirodnog šećera. Još malo možeš. Eto. A javorov sirup je stvarno jak, tako da... Znate šta bih ja još dodao? Neki orašasti plod. Pa je lima? Evo, indijski i lešnik. U, indijski orah je odlična. Može neki sa indijskim nešto... Da. Ko će da pravi od vas ovo? Evo ja ću, ajde. Svi ćemo zajedno šta je indijski. To je lešnik, ovo je indijski orah. Ovo ćemo ovo. Ubacimo unutra. Dobro, ovo baš dobro izgleda. Da ćemo moći ovako, ne? Ma može. Može, lagano, vidiš. A treba je tanjer za serviranje, stavi ga ovdje. Evo ga kod mene. A stavi ga ovdje. Ovo je baš... Lepljivo. Jel jeste lepo? Da, tamo će se lepo zalepiti. Da. To može da se peče, a može to i ovako jesti... Sirovo? Sirovo. Mi ćemo sad sirovo jesti. A meni je draže sirovo, iskreno. Pa da, i ja više volim, znaš ono... Prvo me prođe želja. Bude mnogo suvo. Da, suvo i prođe me želja da jedem. Ej, to isto. Ja uglavnom imam taj problem. Baš me prođe želja da jedem dok spremim hranu. Smuči mi se, više neću ni da jedem. A jel jedeš više kući ili po nekim restoranima nešto? Kod kuće uglavnom. Mada ja slaba sam ja na hrani generalno. Slabo jedeš, a? Pa nije da slabo jedem, nego ja zaboravim da jedem. To je najveći problem kod mene. Dobro, ti si mršan, realno. Pa, zašto zaboravim da jedem? Jer ono, ustanem ujutru, imam kao 300 stvari da uradim i na kraju ne doručkujem, nego jedem tipa u 5 popodne prvi put tog dana, posle ne budem ni gladna, zaspim i tako dalje. U, baš dobro. Ja sam već... Da poležem što se kaže prsten. Ali ovo je moj nešto i najloše izgleda, boga mi. Ajde, boga ti, nije važno. Evo ga.
Ljudi moji, pa mi smo napravili spektakl ovde, a? Iskreno, posle ovog slanog, valja se pojesti nešto slatko. Kako ste nazvali, kako ste nazvali Kolačić? Kako smo rekli? Tatu kolač. Tatu kolač, ovo je se... Od danas ste, pa danas ste tatu kuhinja, ne znam što nije u redu. Tako je. Bomba. Predobro. Bukavno tatu bombe. Eto, tatu bombe. E, spontana emisija, top emisija, top recepti, testenina, pa zdravo. Šta je reći? Ja bih da ovako sada odvijemo emisiju, kako jedemo. Mišu spontano, ili? Da, pošto ne mogu da prestanem. Ana, hvala ti što si bila. Naša gošta, divna si. Vi ste divni. Hvala puno. Ljudi, nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. I hrana vam je divna. Top, hvala, to nam je najbitnije. I ti se ne pomogla, hvala. Ljudi, nikad ne znate kada ćete da naletite na nekoga, evo mi smo naletali na nju i došli na našu emisiju, zabavili se super, spremili top klopu. Ne kaže se džabe, spontane stvari su najbolje. I rekla si, ne postoje ništa. Da, ne postoje slučajnost. Slučajnost. Hvala ljudi što ste bili, vidimo sledeće nedelje u isto vreme, na isto mestu, možda slučajno, u duplom zadovoljstvu.